Ovo je pohovani patliđan na turski i sarpijev način. Ako te zanima kako sam napravio ovaj pohovani patliđan, ostani do kraja ovog recepta i uživaj u videu. Evo šta nam je potrebno za današnji recept. Imamo jedan plavi patliđan, ovako, srednje veličine. Imamo začine, slatka mlevena paprika, imamo suvi začin, origano, prezle, brašno, biber. Prvo što ćemo da odradimo, ljuštit ćemo ovaj patliđan. Znači, odsjećemo ovako ovaj kraj. To nam ne treba i ljuštit ćemo patliđan. Ja znam da mnogi na našem podneblju ne vole da jedu patliđan, uglavnom se kod nas meso jede, ali nekad iskreno da se nalažemo treba malo da se čovjek pročisti od tog mesa. Organizam nije na odmet. Tako da prvo ljuštimo patliđan. To sam inače video recept, tako kažu spremaju turski majstori. Ajde da probam, ja volim da probam sve što vidim zanimljivo na internetu. Inače spremao sam ono klasika pohovanje, to mi se baš iskreno i ne sviđa. Ono seče se na santim debljine, onda se posoli, ostavi se malo da pusti tečnost. Često puta mi bude gorko i ne sviđa mi se to što napravim, tako da sam batalio da jedem taj patliđan i rešio sam da spremim ovo na ovaj turski način, zato što mi to deluje skroz ok. Evo ovako, oljuštili smo ga, sada ću da uzem jedan nož, evo ovako, i napravit ću ovako ovdje od ove petiljke ovdje, pogledajte, debljina otprilike 1 cm, napravit ću ovako par rezova, to je tačnije 3 reza sa jedne strane. Evo pogledajte, znači imamo 4. I ovdje ćemo isto to da uradimo sa druge strane. Znači 1, 2, evo 3 reza. Znači sada ćemo da podelimo ovo na pola. Evo pogledajte. Dobili smo ovako zanimljivo. Sada ćemo ovo da stavimo u vodu posoljenu da prokuvamo jedno 2 minuta. Evo, uzeo sam jednu šerpu, sipao sam vodu. Sada ću da posolim ovu vodu. Ovo mu dođe kao neko kratko blanširanje. Evo, odmah ćemo da ubacimo ovaj patliđan u ovu vodu. I kad provri jedno 2 minuta ćemo da kuvamo. Ne više. I onda ćemo da izvadimo to da se prohladi. Pa ćemo onda da pohojemo. Verovatno se tim postupkom ubija ta gorčina u samom patliđanu. Dok se patliđan kuva, mi ćemo ovako jedan tanjer da stavimo ovako malo prezli. Ubacit ćemo malo brašna. Ne malo puno, jer ja uvijek stavim mnogo kad nešto pokojem i onda moram da bacim, evo ovako, pola kašikice slatke paprike, stavit ćemo origana, to sve po vašem ukusu, biber, možete staviti so, ja ću staviti malo vegete i sada ćemo ovo sve da promešamo. Evo. Da ne gubimo vreme dok se ovo kuva. Poslije ćemo, kad se ovo skuva, da izvadimo patliđan, da se malo pohladi. Ne možemo vrelo da pokujemo. Evo, drugi tanjer ćemo ubaciti jedno jaje, eventualno 2,
Malo ćemo da posolimo ovo jaje. Malo ćemo da stavimo bibera. I to ćemo sada pomutimo. Ipak ću baciti još jedno jaje, ovo je neko malo ciketansko jaje. Tako da, 2 jaja, ipak. Evo, prošlo je 2 minuta. Sada ću da izvadim ovaj patliđan, da procedim ovo, pa nastavljamo. Evo, uzet ću jedan dublji tiganj. Sipat ćemo ulje. Stavit ćemo malo više ulja. Sačekat ćemo da se to ulje zagreje. Ja nisam htio da čekam da se ovo hladi. Dugo bi mi trebalo vremena, nego sam kao kad se blanšira procedio vrelu vodu i onda sam propro sa hladnom vodom, tako da je već sad spremno za pokovanje. Evo što ćemo sad uradimo. Sada ćemo da uvaljamo ovaj patliđan u prezle i ovu mešavinu začina što smo pripremili. Ovako. Evo, ja mislim da se ulje zagrelo. Evo, pogledajte ovaj patliđan. Sada ćemo taj patliđan da ubacimo u jaje. Evo, lepo sa svih strana. Evo, močite u jaje. Kao što ja to sad radim. Evo, pogledajte. I sada ćemo spustimo da se prži. Naravno, smanjite ovu vatru. Nemojte na najveći, da vam ne izgori. Sad ću ja to uraditi. Malo s jedne strane, malo s druge strane. Klasika, kao kad pokojite bilo što drugo. Kad pravite neke prženice. Evo, to se prži vrlo brzo. Sada ćemo s ovom mojom hvataljkom da to okrenemo. Pogledajte. Kako izgleda, fantastično. Vrlo brzo će to biti gotovo. Evo malo da vam zoomiram. U jedan tanjer stavite ovako jedan ubrus ili papir koji će da odsedi višak masnoće kad budemo izvadili ovaj patliđan. Evo, nisam merio, ali mislim da nije duže od 2 minuta. Pogledajte, s ove strane kako je lepo. Sada ćemo da stavimo na papir i da stavimo ovaj drugi da se prži. Evo, ja mislim da je sve ukupno ovo trajalo nekih 5 minuta, ne više. Evo, pogledajte, sada ćemo to da izvadimo. Evo, pogledajte kako je to lepo ispalo, kao 2 lepeze. Fantastično. Evo, ako vam se sviđao recept, lupite like, komentarišite nešto, tako pomožete rad moga kanala, zapratite ako već niste, tako pomožete isto rad moga kanala. Probajte na ovaj način, vjerojatno će vam se svidjeti patliđan, ovako spremaju turski majstori, a i Sarpi.